Dobar dan, gledate i slušate Kaži prst, ja sam Tatjana Aleksić, a naš današnji gost je Dragan Đilas, predsednik Demokratske stranke. Dobar dan, hvala vam što ste došli. Dobar dan. Evo, gospodine Đilas, pa prošle 5 dana od lokalnih izbora u nekoliko opština, bilo je vremena da se hladne glave o svemu porazmisli. Jeste li analizirali rezultat koji je postigla vaša stranka? Pa naravno, analiza počinje istog sekunda kad se zatvore biračka mesta, a kod nas je počela i ranije, s obzirom na činjenicu da, ako govorimo o jednim od ta 3 izbora, to je Voždovac, da je ta činjenica da je samo 35% ljudi glasalo na Voždovcu, opomena za sve političke stranke, najviše za Demokratsku stranku, je jasno da u toj neizlaznosti ima najviše naših birača. Da su to vaši birači? Pa i pre 4 godine SNS na opštinskim izborima imao vrlo sličan rezultat i osvojio 38%. Ovoga puta Demokratska stranka je dobila manji broj glasova nego pre 4 godine. I to je nešto što je činjenica. Znači, mi moramo da nađemo način, ne kako ćemo da sprečimo tabloide da pišu o nama, državu, da nam radi to što radi stranke na vlasti, jer na te stvari ne možemo da utičemo. Moramo da nađemo način kako ćemo prići tim ljudima, objasniti im da na svakim izborima treba da glasaju. Iako jesu na pozicijama Demokratske stranke, onoga što se mi borimo, da to izađu i pokažu. Ja znam da voždovački izbori nisu isto što izbori u Odžacima i Kostolcu. Tamo imate izlaznost preko 60% ljudi. Ovde, to što su Odžaci, to će biti beogradski izbori, znači ta izlaznost velika, jer jednostavno građani nemaju osjećaj da na opštinskim treba da glasaju. A je li to zabrinjava? Je li to trenutak kada su se upalile lampice u Demokratskoj stranci, jer nas za 2 meseca očekuju beogradski izbori? Pa nisu nikakve lampice upalile, to je taj rezultat koji me naravno ne raduje. Ja ne smatram da je to sjajno. Mislim da je dobro što je Demokratska stranka, čak i kad spojite ove lokalne izbore, druga stranka po snazi u Srbiji jača od koalicije oko SPS-a, ali nas to ne zadovoljava. Da, ali disbalans je veliki, 50%, 11%. Tako je, slažem se, ja to kažem, ne može nas zadovoljiti. Ja već godinu dana ponavljam istu stvar. Lokalni izbori ne mogu biti reper odnosa snaga u Srbiji. Na svakim lokalnim izborima najveća stranka iskoristi celu državnu mašineriju, ogroman broj ljudi, pritisci, medijska jedna kampanja koja se još pojača. I jednostavno u toj situaciji vi ne možete dobiti realnost. Kada budemo došli do parlamentarnih izbora ili beogradskih izbora, pošto je Beograd... A što je to što možete da ponudite u toj beogradskoj kampanji što niste ponudili sad na Voždovcu? Mislim, na način na koji ćete animirati vaše glasače. Ja mislim da najveći problem Voždovca ne nezadovoljstvo građana rezultatima, nego, rekao sam vam, nepoistovećivanja opštinske vlasti sa onim što je urađeno. Siguran sam da niko na Voždovcu ne može da kaže negativnu reč. Prema činjenici smo napravili 3 obdaništa, ljubili kanalizaciju podavalska sela, da danas se počinje rekonstrukcija ovih dana, treba počne vode stepe, da napravimo celo naselje sa 5000 stanova. Ali opet nisu glasili za vas. Jednostavno zato što nisu poistovetili to sa činjenicom sa ovim nivom izbora. Ja sam rekao i to veče, ponovit ću vam još jednom, zaista očekujem da na beogradskim izborima ljudi izađu i da glasaju na osnovu rezultata onoga što smo radili. S druge strane, očigledno će beogradski izbori biti jedan mali mini referendum o onome što se dešava u gradu, imajući u vidu neke stavove nekih stranaka koje se vode kao opozicione, a koje danas očigledno se nude na svaki način za koaliciju SNS-u. Vi ćete imati za, znači, prilike malo manje od 3 mesta sigurno, mogućnost da u Beogradu kažete da li želite da grad nastavi se razvija kao do sada, na način kako smo ga vodili tim koji sam ja sastavio ja, ili želite da tu dođu ovi drugi ljudi i da poverujete ono što oni pričaju svih ovih meseci i godina, bez ikakvih rezultata, bez ikakvih dokaza. Ali verujete u pobedu na tim beogradskim izborima, imajući u vidu ove rezultate na Voždovcu? Verujem, pa ja sam to rekao i to već. Ja zaista verujem. Zato što zaista mislim da je Beograd ovih 5 godina uspeo da napreduje u vreme najveće krize, dok su svi ostali kukali, mi smo radili. Vi danas možete da pričate o Beogradu i o njegove prezaduženosti, navodnoj, iako postoji zakon koji kaže do kog procenta smete, mi smo ni blizu njega. Možete, vi ćete da je 400 miliona evra u Beogradu veći problem za budžet od 600, nego 20 milijardi koliko je dug Srbije, za budžet od 7 milijardi koliko je budžet Srbije. Možete svaki dan da vadite mikrofone iz tramvaja i vi ćete zašto. Možete obećujete Beograđane da treba kupiti polovne tramvaje i polovne autobuse. Ja njih uvijek isto pitam, što se vi ne vozite, gospodo, koji vodite grad i političari ste u polovnim automobilima, nego u službeni prema vlade koji su se... Neću da otvorim tu do kraja, da. Beograđani će, ja sam apsolutno siguran, glasati za to što smo radili.
Jer u Beogradu živi jedan pristojan, normalan, fin svet koji to vidi, koji ima političke različite stavove, naravno, ali je velika većina onih koji će više verovati svojim očima i poštovati ono što smo radili, nego pisanjima tabloida ili nekih elektronskih medija. Kad smo već kod toga, kratka je ova emisija da bismo se bavili svakom od tih afera ili slučajeva u kojima se vi pominjete. Ono što je možda zajednička misa u tome ili način rada je to je da ste raspisivali tendere, da ste preskupo plaćali ono što se radilo u Beogradu, da je višak tog novca odlazio ili u vaše džepove ili u džepove vaših prijatelja. Ono što mene zanima, kad se podvuče crta, šta mislite, kako će ovaj period Beograđani zapamtiti? Će li vas pamtiti kao neko ko je izgradio most ili neko ko je zloupotrebio svoju funkciju? Ja ću vam odgovoriti kontrapitanjem. Pa kako u vreme najveće krize? Kad nema nigde para. Mi napravimo najviše, ne u Srbiji, nego u ovom delu Evrope. A pri tome su taj novac, svi poslovi plaćani preskupo i nekom više u privatne džepove. Da, ima ikakvih krivičnih dela. Da sam ja bilo šta prekršio po zakonu, siguran sam da danas ne bi sedeo ovde s vama, nego i na drugim prostorijama u ovom vratno istom gradu. Da li vas je bilo ko zvao na razgovor, tražio od vas informacije, tužilaštvo, policija? Nikada do sada. Ja sam vam rekao, jedno je politika, drugo je realan život. Ako ste imali, gospodo, dokaze, ako ste imali indicije, mogli ste 2 godine sprovesti sve istrage. Sve što se danas radi, jedan politički obračun, jedna priča, stalno se objašnjava, preskup je tramvaj, preskup je most. Dobro, ovaj grad se zadužio, možda se čekalo da vi više ne budete gradonačelnik i da se onda hoćete da kažete da može slobodnije da se, ne znam, proverava. Hoćete da kažete da tužilaštvo, pravosuđe i policija ne rade nezavisno ove zemlje gospodine svoje vlasti. Kažu da rade od ranije na vašem slučaju, možda su im sada neki papiri dostupni. Pa za 2 godine bi mogli da nađu šta god hoće na ovom svetu. Ja znam kako sam radio posao, znam da sam ga radio pošteno, maksimalno. Znam da su Beograđani to podržali i podržat će opet. Ne plašite se nikakvih istraga? Ma kakvih istraga, ne plašim se ničega u životu. Plašite se onda, ne razočaram neke ljude koji su mi bliski. Drugo me zaista ništa ne plaši u životu. Ono što je važno vi da znate, mi svaki dan su ovi građani zatrpani raznim netačnim informacijama. I oni više ne mogu da se snađu svem u tom. Pa evo, napokon je reklo to gradsko veće, za 315 miliona se duži ovaj grad. Zadužio grad u 5 godina. Pa kako onda most košta 450? 1.300.000 smo investirali u ovom gradu. Znači, ljudi, ovde se radi ozbiljan posao. Nije bilo politike, nije bilo koalicionih svađa, nije bilo prepucavanja, nije bilo nameštanja tendera. Samim tim ne može niko, ako se poštuje zakon, ni da bude u zatvoru. Da li je sve urađeno idealno? Ne može sve da bude idealno. Ali to je danas Beograd. Ja danas neću da slušam, a moram. Sad stavljamo ovde tačku, rekla sam, nećemo ulaziti u pojedinačne te slučajeve. Kažete, radili ste po zakonu, mirna vam je savest. Jeste, i okrenite se vi zajedno sa mnom i ako mi kažete da u Beogradu ništa nije napravljeno, da se ništa nije promenilo, da danas nije bolje nego pre 5 godina, ja ću poštovati vaše mišljenje, mislim nećete biti u pravu. Dobro, što se dešava u Demokratskoj stranci? Pa Demokratska stranka... Ja 12 meseci sam predsednik te stranke. Znate da smo opoziciona jedina stranka u ovom trenutku ozbiljno u Srbiji, ne računajući neke stranke koje nacionalno imaju drugačije stavove. 14 meseci smo napadani najstrašnije. Da, ali tačno da u ovom trenutku postoji najmanje 5 struja u Demokratskoj stranci? Pa ja koliko znam, postoje uvek, maksimalno su 3 struje. Postoji trofazna struja, do sad više niko ne izmislio, možda demokrati izmislio više. Demokratska stranka nema struje. Demokratska stranka je demokratska, kao što je samo ime kaže, i ljudi imaju pravo na svoje mišljenje. Ali u toku neka vrsta borbe za vlast ili igre prestola? Ja da bih nešto odgovorio, moram je pustiti nam bar 30 sekundi. Hajde, hajde. Hvala vam na razumevanju. Znači, ja sam preuzeo Demokratsku stranku pre godinu dana. Stranku koja u tom trenutku 3 meseca maltene nije postojala. Potpuno zbunjen učinjenicom da više nije na vlast. Zbunjen reakcijom građana prema nekim stvarima koji su rađeni u prošlosti. Dobro, jeste i dalje zbunjeni. Sa milionima nismo i tekako znamo šta radimo i ja stojim iza svega što sam radio ovih 12 meseci zajedno sa timom ljudi koji je izabran na Skupštini Demokratske stranke. Sa 5 miliona evra dugovanja. Sa time da nam se zameralo sve i svašta iz ono šta jesmo krivi i ono šta nismo krivi. I sa nekim ljudima koji nikad nisu prihvatili da je dobro za Demokratsku stranku, da je dobro za Srbiju,
da gledamo šta nas spaja, a na šta nas razdvaja. I oni već 12 meseci istu stvar rade, ubeđujući ovde uz pomoć tabloida i ljudi na vlasti kako se Demokratska stranka raspada. Demokratska stranka je preživala ono što ne bi, evo ja vam potpisujem, ni SNS, ni SPS 6 meseci kad bi pali s vlasti. I dalje smo druga politička grupacija u ovoj zemlji. I ovi izbori na koje ja tvrdim da ne treba gledati, i oni to pokazuju. Ali Demokratska stranka zna šta radi, ima svoj program, ima svoju ponudu. A kada Boris Tadić kaže da Demokratska stranka mora da razgovara o tome šta se sa njom dešava, kako vi to razumete? Jel to shvatite kao kritiku upućenu vama? Kako da razgovara sa strankom, nisam vas razumio. Da Demokratska stranka na svojim stranačkim organima mora da razgovara o onome gde je danas i kako je rukovodstvo potrebno. Danas Demokratska stranka na svojim stranačkim organima mnogo više razgovara o tome šta se u njoj dešava nego što je to bilo prethodnih 10 godina. Naši glavni odbori su slobodni, otvoreni, ljudi govore slobodno svoje mišljenje, to je jedna nova neka energija i neka nova snaga Demokratske stranke. Svako ima pravo na svoj stav, svako ima pravo na svoje mišljenje, uvek se gleda šta je većina, to je demokratija. Ja mislim da za poziciju Demokratske stranke, a ona je, ponavljam, jedina opozicija danas u Srbiji, imam podršku i glavnog odbora i članstva. Nemam podršku nekih funkcionera koji smatraju da i mi treba da budemo u redu pred Vučićevom kancelarijom, da samo ako nas pozove, ipak da uđemo u tu vladu. 23 godine onoga što je Demokratska stranka bila u Srbiji, mene kao njenog predsednika obavezuje da takve stvari ne radi. Dobro, sad mi recite, meseci, moram da završim. Šest meseci smo rekli ovoj vlasti, izvolite, imate šansu. Vidimo neku energiju kod vas. Podržavamo to, ne hvalimo vas, ali poštujemo to. Posle 6 meseci smo rekli, ljudi, ovo što vi radite, pa to je haos. Ova zemlja se raspada. Ekonomija je uništena. Mediji su katastrofa. Slobode su na najmanjem mogućem nivou. Znači, mi to više ne želimo, ne da ne podržavamo, nego ćemo kritikovati kako treba. I postali smo jedina opozicija. Pa ja mislim da protiv mene rade oni ljudi koji ne vide sebe sutra na pozitivnom okresu stranci. Pa vidim, sad ima ta neka peticija koja se potpisuje za vanrednu skupštinu, iako vanrednu skupštinu možda zakaže samo predsednik ili glavni odbor. Vidim tu da gospodin Homen je vrlo aktivan, vidim da još neki poslanici poput Vladislava Ivanovića su vrlo aktivni. To su ljudi koji znaju da ako budu parlamentarni izbori za 2 meseca, neće biti na onim mestima o kojima se odlučuje demokratske stranke. Jel Boris Tadić radi protiv vas? Pa Boris Tadić bi trebalo iskreno da kaže da li želi opet da bude predsednik stranke, ne da govori ako me stranka zove ili ne zove, stranka nikoga ne zove ili ga odbija. Ako želi, on treba da kaže ja hoću da budem predsednik stranke, da vidi da li ima većinu na glavnom odboru za to i idemo na skupštinu. A ako ne želi, a želi da pomogne Demokratskoj stranci, onda kao čovjek koji je član svih tela najužih Demokratske stranke, treba sa mnogo više i energije i mnogo više aktivnosti da govori ono što misli, ne mora znači se mi slažemo, ne slažemo uvek oko svega. Ali mislite li ja pre godinu dana, samo završim, ja pre godinu dana, da bih sačuvao Demokratsku stranku, sam uradio što nikad niko u Srbiji nije uradio. A to je kad sam pobedio, nisam one koji su iz druge strane sve očistio iz stranke. Jeste pogrešili? I to danas nisam pogrešio. To danas neko naziva slabošću, ja kažem to je snaga. Jer u Srbiji jedna trenutka mora da prestane to, da oni koji su protiv vas, vi im skidate glavu. Ja sam rekao, Demokratska stranka u prošlosti ogromne stvari za ovu zemlju radila. Ogromne. Pretvorila je opet u jednu normalnu zemlju. To je bila ta energija Đinđićeva i svih ljudi i u DS-u i oko DS-u. Dobro, ali pitanje je šta je Demokratska stranka danas i šta je njena budućnost? Dolaz do statusa kandidata. Ušla u obračun sa organizovanim kriminalom. Završila Hag. Prošla kroz najtežu fazu ekonomske krize u ovom svijetu. Dobro, znamo mi sve šta je Demokratska stranka uradila, ali dozvolite da budem iskren prema vašim gledalcima i slušalcima. Ali imala i mnoge loše stvari. Imala lošeg ministra spoljnih poslova, koji nas je zavadio sa pola sveta, što je na kraju i Boris Tadić priznao. Imala loše ljude, oni deo ljudi koji radi reformu pravosuđa, loši deo ljudi u ekonomiji, nisu se nekim stvarima snašli i to je narod rekao na izborima. U isto vreme, Demokratska stranka, samo da razumete, nije samo to. Demokratska stranka je kad vi odete... Dobro, nema potrebe sad da objašnjavate do detalja šta je Demokratska stranka. Ja mislim da postoji strašno velika potreba, pošto vidim i po vašim pitanjima i po medijima, da je glavna stvar Demokratska stranka. Kada Srpska napredna stranka, koja je na vlasti,
raspušta 10 odbora, jer loše, ne treba da budu deo vlasti. Kada smenjuje direktore koje je postavila pre godinu i po dana, dobro, kada naređuje smene gradonačelnika, onda se time ne bavi. Razgovaramo sa Srpskom naprednom strankom, a sad danas se bavimo o demokratskom strankom. Ajde mi danas samo meni objasnite šta će se dešavati u januaru na tom glavnom odboru, hoće li biti vanredne skupštine i da li vam je Tadić protiv kandidat? Kao što rekao, to su stranačke teme. Ja ne znam da ste vi član naše stranke, bio bi srećan da jeste. Nisam. Žao mi je. Kako se to kaže, nisam član ni jedne stranke. Odlično. Biće glavni odbor. U januaru na tom glavnom odboru će se reći šta imaju. To će biti kao i uvek i glasanje o poverenju predsedniku stranke i onome što ja radim. Ja sam rekao više puta šta je pozicija. Mi nećemo biti stranka koja ćemo kao LDP reći sve politike su iste, svi smo jednaki, pa onda može svako sa svakim. Nismo svi jednaki. I nisu sve politike iste. I nije ista stvar. Da li ste vi za Europu formalno ili suštinski? Strateška odluka države, da kažete, odričemo se dela svoje teritorije zarad ulaska u Europsku uniju. A prevara građana je, govorite im, odričemo se, ali se baš i ne odričemo, ali ne zbog ovoga, nego to radite da biste bili na vlasti, da biste mogli da nastavno uništavate ovu zemlju. Dobro, to su ključne razloge. Dobro, jel očekujete da će biti doveden u pitanje vaš legitimitet na tom glavnom odboru? Gospodin, ja se time uopšte ne bojim. Ja se bavim politikom da bi iz te politike se nešto u ovoj zemlji napravilo. Uopšte me ne interesuje. Niti razmišljam o tome. Niti mi pada na pamet da idem da lobiram po Srbiji da neko digne ruku za mene, ne digne. Ljudi su odrasli, vide svojim očima, znaju, gledaju, neka kažu šta misle. Ako neko misli da demokratska stranka treba da ulazi po svaku cenu sutra u vlast sa SNS-om, ako nas oni se smiluju pa pozovu, pa Vučić iz tog svog šešira izvuče baš nas na nekog drugog. Ja nisam čovjek koji treba da je vodi. Ja vam kažem, ova zemlja je za 2 godine potpuno razorena. Ovoj zemlji su obećane strane investicije, čim žuti odu sa vlasti, nema ih. Dobro, kažete, morate mi dozvoliti završenu stvar, zaista. Samo logično pitanje koje se... Gospodine Stić, uopšte vas neću slušati. Znači, dok ne završim, vas sam počeo da kažem. 5 milijardi novog zaduženja. Razoreno sve što postoje u ovoj zemlji. Nema nikakve slobode medija. Svi došli smo do toga do čega smo došli. Da se ne slušamo. Ajde, probajte da me čujete, gospodine Đilas. Ja vas strašno dobro čujem, ali morate vi dozvoliti meni da ja nešto kažem da biste vi ne čuli. Evo, moram da vas pitam. Razgovaramo o tome u kakvom je stanju demokratska stranka i kakvi su vam rezultati. Ukoliko budu vanredni parlamentarni izbori brzo, za 3 meseca, kada i beogradski, da li su demokrate spremne za te izbore? Što bi bili parlamentarni izbori? O tome se govorimo. Postoje mogućnosti, a vi mislite da ih neće? Pa ne, ja vidim da po ocenama Vučićeva vlada je super, sve je fenomenalno. Što pravite izbore, gospodine Vučić? Zašto? Imate 2/3 ministara u vladi, imate vlast svuda. Pa nastavite ako je sjajno. Ili, ako hoćete, onda priznajte da ovde ništa ne valja. I da zbog toga ova vlada kao takva ne može dalje. Jeste vi spremni za te izbore? Mi smo spremni za izbore. Nemojte, ja sam slušao gospodina Vučića. On je rekao pre neki dan, ova godina je bila 3 puta bolja od prošle, sledeće biti još 3 puta bolja. Ova godina je bolja od prošle. Ova godina je katastrofa. Ova godina je katastrofa, a sledeće će biti još gora. Jer se predviđaju otpuštanja, nema nikakve ekonomske ideje. Ne bavim se parlamentarnim izborima koji nisu raspisani. Bavim se izborima u gradu i bavim se kako da ideje demokratske stranke, kako da ove zemlje ljudi rade, kako da se pomene što na bolje dođu do građana. Nažalost, umjesto pričamo o tome, mi stalno pričamo o temama unutar stranke i o tim stvarima. Pa dobro, neko koje, ako hoćete da vodite državu, preporučujete se da vodite državu, prvo treba da vidimo kako vodite stranku. Ono da vam kažem, ako pod politikom podrazumevate to da lažete narod, da dajete obećanja, a koje ne ispunjavate, a onda to sve pokrijete medijima i nekim lepim rečima i frazama, ja nisam čovjek za politiku. Ako pod politikom podrazumevate da dođete na neku poziciju, da nešto radite i za vas nešto ostane, ja mislim da onda ima malo oni koji mogu da se po rezultatima mere sa mnom u ovoj našoj zemlji Srbiji. A tih ljudi, što je najbolje, ima u demokratskoj stranci. Niste mi dali, ja završim, jedno 30 sekundi, samo to mi dozvolite. Hajde, imam još 2 pitanja. Odlično. Znači, kada ja odem u Vrnjačku banju i vidim nekog Zorana Sizovića, koji čovjek je smislio da otvori fakultet u banji i da dođe 100 i nešto studenta i otvori još 500 studenta, da oni dođu tamo, da popune neke kapacitete, da se edukuje, da sutra ako doda država još 200 evra stipendiju na njih, mi dobijete 500 ljudi koji tamo žive i menjaju grad.
Kada vidim u Odžacima kako vlada vojde uzme Poljostroj, pretvori ga u profitnu firmu, to je ideja. Kad vidim PKB koji vidi 400 miliona evra, koji dobro. Super radi, to vam je ideja. Dobro. To je politika. Ovo je političarenje koje nigde ne vodi u zemlju. Tu završavamo. Da li ostajete na čelu Košarkaškog saveza Srbije? Ako bude imao poverenje, oni koji su izabrali, naravno da. Iako je bilo možda pozivi Srpske napredne stranke da biste možda trebali da, ne samo vi, nego svi političari da napuste. A mislite, to su ovi kao gospodin Babić, koji pregazi sve živo da bi bio on predsjednik Saveza, a ne Aleksandar Šapić, koji je naš najveći vaterpolista, a onda kad vide 1,5 milijuna evra dugova da nemaju ideju šta da je s tim, onda se svi zajedno sa Vulinom i ekipom povuku odande i jedno ih ljudi se raspadaju potpuno. Ja sam izabran od strane ljudi da pomognem koliko mogu. Ako oni smatraju da mogu da pomažu dalje, ja sam tu. Ako oni smatraju neko drugi treba dođe, naravno nikakav nije problem. Ja ću se iz tog saveza skloniti. Šta je tu? Da li je sve dogovoreno sa Sašom Đorđevićem oko preuzimanja selektorskog mesta? Pa vrlo smo blizu konačnog dogovora. Ako bude sve kako je planirano, sledeće nedelje bi mogli da završimo celu tu stvar. Mislim da Saša Đorđević je čovjek koji ima energiju, nema dovoljno trenerskog iskustva, ali ima veliku, ima energiju, spreman je da radi sa našim najboljim trenerima, spreman je da sebe razvoju srpske košarke. Velika je stvar kad Saša Đorđević ode negde u Srbiju, neku utakmicu, kad ga vide deca, kad ga pipnu, njegovo košarkaško znanje je potpuno nesporno, njegova harizma i energija su potpuno nesporni. Mislim da može sa jednim mladim timom da izraste u zaista velikog trenera, da nam donese već na Evropskom za 2 godine medalju, da se plasi olimpijske igre i da i u muškoj i u ženskoj košarci Srbija postane opet ono što odavno nismo bili. Znači, to je tako reći završen posao. Iz vaših usta u Božji uši. Hvala mnogo što ste bili gost B92. U ponedeljak s vama Suzana Trnić. Ostanite uz našu televiziju.